pustite prilog, molim vas. U petak je njegovo stanje bilo jako loše. On je nešto kasnije popodne tog dana primljen u bolnicu. Toliko je bilo loše da je on tražio da ga odvezu na VMA. Doktori su ga tamo primili. Mi smo jutro saznali rezultate tih istraga koji su vršeni petak i subotu. On je proveo praktično dva dana na aparatima. Danas je to malo bolje, moraće da poštuje odluke lekara i da uzima terapiju koja mu je prepisana. Nadam se da će konačno početi da sluša ove ljude koji se o njegovom zdravlju brinu i da ćemo nekako preozići ove trenutke i ovu skoro pa tragediju.